U Urovcima nema kladionice, ali u Obrenovcu ima bar 50 komada. Mnogi su u njima ostavili puno para, a baš se retko ko ovajdio. Pa pobeđuju uvek bolji i najbolji. I Real zna da izgubi. A mi bi hteli da je život drugačiji. Da uvek pravda pobeđuje krivdu, da svi radimo i zarađujemo za pristojan život, da svi budemo jednaki pred zakonom i pred sudom. E pa ne može, gospodo i drugovi. Život je utakmica, a lopta je okrugla. I malo vuče na stranačku stranu, u stvari malo više.